Ovo je kuća dobre volje, ovde se igra, ovde se voli. Ovo je kuća dobre volje i jedno veliko drugarsko polje. U njoj se stalno veseli i druži, možda ponekad ima i svađe, ali ipak na kraju svako svog druga nađe. Zajedno smo u svemu i kada je lepo i kada je ružno, važno da je drugarstvo ovde pravo i nužno. Kad noga poraste, cipela joj mala, traži neku veću da bi u nju stala. Kad glava poraste, kapa ti se smanji, ili traži veću, ili glavu tanji. Dete brzo raste, vreme mu je šta će, stalno menja čarape, penkice i gaće. Uvek zabroji više i nema da fali, ali šta se zbiva kad vrtić omali? Vrtić od vrtića ne postoji veći, a ti si već veliki momak, tako reći. Nema više smisla, o tebi se priča, klinci iz jasnica već te zovu čiča. Telo tvoje počinje signale da šalje, ti nisi za vrtić i morat ćeš dalje. Ali nema brige kad vrtić omali, spakuj lepo knjige i u školu pa.
svoje reči muzikom bojim i nešto ih krasi umećem svojim. Umetnost vaša divna je zlatna, ali kad moja ruka dodirne platna, igram se vešto veselom bojom, unesem radost četkicom svojom. Reći ću, pa nek nastane drama, ali ja se ipak ne slažem s vama. Jer ti se važan praviš baš često, kad ime stavljaš na prvo mesto. Ma kakve note, rime i pesme, jedno se nikad poreći ne sme. Slikarstvo ipak najviše vredi, lepota slike nikad ne gledi. Kada se mesto raspravi nađe, dolazi često do prave svađe. Bila je ovo baš tužna slika, svađala su se tri umetnika. Pesnik je ovo prvi shvatio, pa se drugarima obratio. Zar da na svađu ja trošim reči? Bilo bi bolje da se to spreči. Zašto da dalje bavim se time, odok da srećan sastavljam rime? Jesi pravi, nema dileme, u svađi je uvek bačeno vreme. Napiši pesmu, a note moje krasit će veselo stihove tvoje. Ja ću za to vreme crtati vešto, oblake, reku i još tu nešto. Ova je svađa zamorila mene, više mi prijaju vedrije teme. I tako je stala ova rasprava duga, pomirila su se tri dobra druga. Jedan su drugom ruku pružili i srećno su se zauvek družili. U vrtiću su nas učili da peremo ruke, da radimo bez buke i da bez muke nema nauke. Učili su nas još i kakve su boje, šta je tvoje, a šta je moje, i skupove i reči, priče i pesme, šta je dobro, a šta se to ne sme. Nosimo sa sobom ova prva znanja u školu i život za buduća zvanja.
Dove viste? Ja imam opara. Svako večer ima oko sebe. Treba poželjeti laku noć, ne zbog običaja, već zbog prijateljstva. Prijateljstvo, zapamtite, ima veliku moć. Svako jutro ima oko sebe. Treba poželjeti dobro jutro, u podne dobar dan, ne zbog običaja. Iz običaja ne valja pljeskati, ni dlanom odlaž. Svakog dana, zbog prijateljstva, ljudima treba poželjeti nešto lepo, pokloniti osmeh, cvijeće i lepe reči, treba im pomoći da se približe srcu. Šta radiš? Ja sam, htio sam, mislio sam. Opet juraš, a? Nisam, ja sam. Mislim, krenuo su kod babe. Ma koje babe? Andrenka pine babe, mislim, ako to nije problem. Vidiš, to jeste problem. Šta ti ima da ideš kod Andrenka pine babe? I to baš pored moj. Zvala me baba, motor joj se gasi na uzbrdici, pa da vidim da joj se nije zapušila dizna. Šta? Vuk opet pravi neke probleme. Nisam, ja sam. Krenuo sam. Pravi probleme, nego pravi. Nego šta? Ja sam. Ja sam. Dolazu sam. Znači praviš probleme. Kako je to galama? Šta sam ja rekao da sam krenuo na spava? Da budemo mirni kao kupice. Zašto onda tolika buka? Nemam pojma, ja nisam nisam. Ni ja! Jel hoćete da kažete da sam ja pravio buku dok sam spava? Ne, ni slučajno. Ma taman posla. Pa ko se onda drao? Ja ovdje ne vidim nikoga sem vas dvojice. Vuk se drao. Znači tako, put, da se mi nismo dogovorili da ti više ne prolaziš ovuda. Jer čuješ da te ja pitam, ti čuješ što te pratim. Nije ti ovo bajka, pa da ideš u šumu kako ti padne napad. Hoćeš sada zoveš kozu i 7 jarića. Ne, samo njih nemoj da zoveš. U nedelju sam opet morao da idem sa njima na utakmicu i da im čistim kikiriki dok oni navijem. Pojeli su više od 10 kila, otpale mi šape od čišćenja. Da li ti imaš nešto protiv navijača, a? Ne, nisam to mislio. Mislio sam... A šta si mislio? Baš da čujemo. Ej, opet maltretirate Vuka. Ja ga nisam ni pipnula. Ni ja! Da njega čak uopšte ni ne poznam. Stvarno, ko si ti? Ja sam Crvenka Fin drug. A svi smo mi Crvenka Fin i drugi. Tako Crvenka Fin. Polako, polako. Reći da ja vas nešto pitam. Pitaj nas! Zašto vama smeta da Vuk ide ovim putem? Treba da vidi kakav mi je lom u kući, pa svi
ima u šumi da nas trudi. Ja sam ljut na njega zato što on ide na utakmicu sa kozom i njenim jarićima, a sa mnom nikad. A šta tebi smeta? Vidi koliko, ja se plašim da mi ne sruši kuću. Još nisam otplatio kredit. Dobro Vuče, a zašto ti moraš baš da prolaziš pored njihovih kuća? Vidiš da to ne vole. Svaki put hoću nešto da ih pitam, ali oni me oteraju. Pa pitaj i sad, glasno i jasno. Neće niko da te pojede. Ajde, pitaj. Da li hoćete da mi pozajmite alat? Alat, prasići, da li hoćete Vuku da pozajmite alat? Što da nećemo? Nigdje onako nikad ne koristi. Što se mene tiče, možemo i da mi ga poklonimo. Izvoli, poklanjamo ti ga. Jel zauvek? Da, zauvek. Jao, hvala vam. Vidi, ima i čekić. A vidi što je dobra ova bušilica. I vidi, ima njeksira i tiplova milina jedna. Od uvek sam želeo da ima baš ovakav alat. Ajde, sad si izgrnite pa da krenemo. Tako, samo bez preterivanja. A sad polazam. A gdje ćemo? Pa kod moje babe, dok Vuk popravlja motor, mi ćemo da je pravimo drugu. Možemo da ispričamo neku bajku. Recimo 3 prasa. Dobra ideja. Stvarno dobra ideja, ajmo. Zašto sunce sija, kuda reka teče, kako posle dana uvek dođe večer. Gde sve čovek radi i čemu to služi, zbog čega se uvek neko s nekim druži. Gde sve biljke rastu, koliko ih ima, zašto posle jeseni uvek dođe zima. Otkud baš i proleće, lasta doleće. Kako da učim da naučim, kako da umem da gledam, slušam, opipavam, ispitujem, proveravam, ne hvata me strah i briga, ako ne znam čuje knjiga. Iako sam mali, imam osjećanja, ista su ko vaša, ni veća, ni manja. Svašta mi zabranjuju, pa se često ljutim, hoće da me promene, ozbiljno to slutim. Neki put sam tužan, pa čutim ili plačem, kažu mi da sam ružan, dođe mi da skačem. A kada se radujem, zapucam od sreće, od tog osjećanja, osmejak mi kreće. Znam i da se uplašim, pa mi dođe frka, krijem se i bežim i opšta zbrkam. Najlepše se osjećam kad nekoga volim i ne mogu osjećanju tome da odolim. Jako sam mali, imam osjećanja, ista su ko vaša, i veća i manja. Ja
dali bi vešto, ja i dobar, a slučajno sam. Kad bi meni dali kišobran, ja ga ne bih potrošio sam. Puno mesta ja bih dao nekom ko je dobar, a slučajno sam. Kišilo bi dok mi koračamo, pola tamo, a pola ovamo. Stavili bi dan pod kišobran, ja i dobar, a slučajno sam. Kad bi meni dali jedan dan, ja ga ne bih potrošio sam. Ajde, Mila. Moramo se oprostiti bez tuge i plača, kad neko krene u život ne hrabro korača. Još smo danas vrtići skupa, a sutra na setu čeka školska. Dobro.